Odeljenje za građevinsko zemljište i infrastrukturu je na početku ulice Prve Brazde završilo uređenje novog parkinga. Radove je izvodilo preduzeće autotransporta. Ukupna vrednost bila je oko 5 miliona dinara. Gradska uprava, gradonačelnik i ja, naše odeljenje, dajemo značaj reci Gradac, jer je to jedno od dva mesta pored naše pećine gde naši sugrađani veoma često, najviše vikendom, izlaze, prošetaju, odmaraju itd. Nama je ovo treće ili četvrto gradilište na reci Gradac. Vi znate da smo sanaciju pešačkog mosta završili. Trenutno se radi kod mosta Aničić-Adice Garmionska brana. Radi je preduzeće Erozija, gde podižemo nivo reke Gradac, gde ćemo vodu dovedemo ponovo u jaz, da pustimo ribnjak koji nekad tu bio, pustimo vodenicu i gde ćemo tu nekim radovima vratiti autentičnost reke Gradac, tako da naši sugrađanice bolje i lepše osjećaju na tom delu. Evo i danas ovde, ulica Prve Brazde kod Europroma, znači parking, 15 mesta, da jednostavno da može lakše da se funkcioniše, da ljudi mogu da se parkiraju, bezbednost saobraćaja i naša sugrađana da bude bolja. Izvođač je bilo preduzeće autotransport, vrednost radova nekih 2.900.000 dinara. U okviru sanacije i redovnog održavanja infrastrukture završena je rekonstrukcija pešačkog mosta kod Vidre na Gracu i parkinga na početku ulice, a slijedi čišćenje brane kada bude opao nivo Graca, za što je odvojeno 10 miliona dinara. Ostaje nam još u okviru redovnog održavanja ulica u gradu Valjevu da u dužini od 60 nešto metara od momenta gde su oni stigli uradimo dole još, tako da tu taj deo ulice Prve Brazde popravimo i sredimo, da stavimo nov kolovozni zastor. To znači da i dalje ćemo voditi računa o reci Gradac. Vi znate da ćemo kad nivo reke Gradac tamo mesec august, kad bude malo niži i tako dalje, raditi čišćenje takozvane Berkove brane. To ostavljamo tamo. To je kao rezultat, brana je napunjena muljem, ima svega svačega kao posledica poplava 2014. Jel tako je? Ostaje nam to, to ćemo tamo raditi vratno mjesec august. Što se tiče primjedbi meštana Graca da se fekalna kanalizacija uliva u Gradac, Trifunović objašnjava. Imaju tri vrste, to je kišna, fekalna i mešovita. Vi možda ste sad i primetili, možda ste snimiti ta cev koja viri, iz nje ništa ne izlazi. Fekalna kanalizacija u ovom trenutku funkcioniše. Jednostavno, da vam ja sad ne pokazujem, znači, pored samog parkinga videli ste dva slivnika, izvedena je voda, znači, to je kišna kanalizacija. Šahtu koju vidite ovde i koju vidite dole niže, to je fekalna kanalizacija. E sada, mi smo izveli iz nje prelivnu samo cev, vidite, iz nje nema ništa, ne izlazi. Fekalna kanalizacija funkcioniše. To je samo, znači, za one momente kad su poplave i velike bujične vode, prelaz samo tečnosti, prilivanja, o tome se samo radi. Znači, to je to što je urađeno. Znači, nema nikakve veze sa fekalnom kanalizacijom. Fekalna kanalizacija funkcioniše kao što sad radi. Kada je u pitanju Dušanova ulica, gde se radi novi kolovoz, trotoar i rasveta, Trifunović je rekao da će radovi trajati još 30 dana, a da će potom početi rekonstrukcija Pantićeve od Dušanove do Poplukine.